Odredbe zakona o bezbednosti saobraćaja koje su stupile na snagu krajem 2009. godine nisu donele očekivane rezultate, zbog čega su izmene odavno najavljene. Rokovi su više puta probijeni, pa je uvođenje mera poput nulte tolerancije na konzumiranje alkohola i veće odgovornosti preduzeća za puteve još uvek na čekanju. Novine koje se predviđaju trebalo bi da smanje broj poginulih na putevima, kao i da smanje materijalnu štetu sa 700 na 500 miliona evra godišnje. Definitivno putari će da preuzmu mnogo veću odgovornost, tu će imati krivičnu neku odgovornost za svoje, za ono što ne urade ili ne urade kako treba, i tu u oblasti samih puteva da ne dođe do saobraćajne nezgode, tako i u oblasti kada dođe do saobraćajne nezgode da posledice po vozača budu što manje, misli se pre svega na, da kažemo, opraštajućim putevima. Verovatno najdrastičnija izmena će biti da vozači ne smeju da imaju ni malo alkohola u krvi. Do sada je to bilo predviđeno samo za profesionalne vozače. Mišljenja sam da treba da prihvatimo stav ili piješ ili voziš. Definitivno je to prepoznalo ovo telo koje je predlagač novog zakona i to će da bude nešto što je dalo dobro. Primjer radi je, Švedska je jedna od zemalja gde je dalo pun nekakav neki doprinos u smanjenju broja saobraćajnih nezgoda i u smanjenju broja poginulih u saobraćajnim nezgodama, jer ne samo što se smanji broj saobraćajnih nezgoda, obično su posledice kod vozača koji upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola sa, kažemo, smrtnim ishodom ili sa teškim telesnim povredama. Radna grupa koja sprema novi zakon zalaže se da prilikom parkiranja vozila na trotuaru obavezno bude ostavljeno 1,6 metara mesta za pešake. Procene su da se godišnje od novčane kazni za saobraćajne prekršaje prikupi oko 85 miliona evra. Taj novac bi ovim izmenama trebalo da bude više korišćen za unapređenje bezbednosti na putevima.